Ne bi nikome nikada preporučila ovaj restoran. Novi dan, nova tura, nova avantura. Nikad u životu nisam bila brate. Nemam vremena da započnem lijepo novi vlog, samo da kažem idem u Beč busom. Kako ono ide beše? Dok si mlad sve... Ne, to ja sad izmišljam poslovice. Idem busom i ja kao, just say it, you don't have money. Nemam para za avion jer moj život je mnogo više nego odlazak u Beč. Ja Beč nekako ne doživljam kao putovanje. Ali dobro, idem busom malo da promenimo način prevoznik, to je način prevoznik, ne znam što da kažem. Žurim jako, idem kod mame, jako sam uzbuđena, ovo je bilo bukvalno, sinoć sam odlučila da ću da idem. I neke velike stvari se dešavaju za vikend, kofer, kao da idem na 10 dana, ali ne znam kako će biti raspoložen, da moram da imam više stvari, a mogli malo i da se slikam, pošto se ne slikam uopšte. I to je to, ljudi. Čujemo se, pa se vidimo. Ajmo, sjajmo da sam stigla. Pristigla mala. Pristigla iz Bus Plusa, ali stvarno, u ovom momentu dok je korona i sve lakše, i pritom, kao ako gledamo kartu za period kad se ja odlučim, a ja se odlučim 2 dana. Pre da ću da dođem, kao ne isplati se, mogu u Dubaju da odem. Pa si ti ponela se 2 dana. Pa ja ne znam gde ću da idem i kako ću da budem raspoložena i da li će to biti duže od 2 dana. Ja sam kupila povratno na nepovratno, ne znam kada ću da se vratim. Idemo da napravimo nešto da jedemo, svratili smo da kupimo, tirini, čekajte da vidite. Buratu, ali ja nigde nisam videla, ne, ovo je obična burata, burata. Burata sa tartufima, ja jedva čekam ovdje da probam i ovo ću da jedem i malo hlebića. Ovaj pulled pork sam kupila za sutra i to je to. Idem da jedem, jako sam gladna, ne mogu bukvalno funkcionišem koliko sam gladna. Šta hoću ti uraditi? Da isečeš čeri. Vi ne razumete, čekaj, ova reklama, moram malo da upalim da pogledam YouTube-a. Znaš ti kakva je ova burata? Evo moja večera za 5. Ovo je najbolja večera, ja bi ovo jela svaki dan. Vi ne razumete, ova burata je nešto, Coca-Cola Zero, malo hleba, burata, čeri i račići. Šta više poželiti? Ja ne znam, Bože, hvala ti. Evo, uvek od Boga nešto tražimo, ali slabo mu se zahvaljujemo. Hvala ti Bože. Dobro jutro, narode, dobro jutro svima. Otkud ja na Manhattanu, ja nisam zapravo u Beču, ovo je laž, ja vas samo zezam da je moja ni mama u Beču, ja u Njujorku sve vreme. Sad samo ovo složim, sve može da se iscenira, ali sve može da se iscenira na internetu, to zapamtite. To, eto, nevezano za bilo šta sada, sve može da se iscenira na internetu. E sad idemo dalje. Mama me zove na video, vidimo šta će da mi ponudi. Mama me zove da mi pita koje račiće da mi kupi. Videli ste, ono juče nije ih bilo. Na storiju sam nešto pričala, ali ja uvijek, ne znam, ne volim nešto da pričam na storiju, a na YouTube se osjećam kao svoj na svome i hoću da vam kažem da mi je jako nešto lijepa energija sad u Beču i da baš nekako kao, pitam se zašto ja češće ne dolazim. Mislim, sad i ova korona i mi jesmo na crnoj listi za Beč i avionom je gotovo pa nemoguće. Sem ako niste vakcinisani, a ja nisam još. To ja tako mislim, tako sam čula. I kao, ok, bus it is. I em je jeftinije, em što da ne. Tako da, kao, I'm fine, bukvalno. Sa bilo čim briga me. Meni je bus isto ekstra. Samo ne volim gradski bus po gradu. Ja to ne znam da se snađem. A inače, da znam, išla bi i uvijek kad negdje otputujem, volim da koristim i metro i sve to. Ali uvijek završim sa Uberom jer sam previše glupa da se snalazim u svim. Prevozimo se Uberu, nekad i Uber. Ma, ajde da ne pričamo. I ništa, plan je da i doručkujemo. I da... Idemo malo po gradu, se našminkam, bože, pogledajte vi, malo kad se koncentrišete, meni je stvarno faca bela, aristokratija, bela aristokrata, zapravo sam samo, joj, bleda, i večeras je velika borba koju moram da gledam, zvali su me drugovi i na Darbu Bamaru, tako da vidjet ćemo. Bože me, sačuvaj, ali na Daru bi išla jedan kroz, ne jedan, nego samo moram da potrefim tajming. Ljudi, upravo je stigao poštar sa mojim paketima sa Shane-a.
Ovdje imamo razni nakit, ogrlice, prstenje, minđuše. A ovdje imamo kupaće. Ja mislim da čak ništa od garderoba nisam poručila, sem kupaće. I otvorit ćemo ih i pogledati. Mislim da možda imam jedan top. Da, ovo je top. Pa da. A ovo prstenje što i ispada iz ove. Jo, bože. Kupaće nećemo otvarati sad, ali prstenje, ljudi, kako mi je slatko. Baš mi je slatko. Imam svašta nešto. Malo su široki. Doduše, sad ćemo da vidimo. Imam, ovo mi je neka ogrlica. Prstenje i ogrlice. Sad ću da vidim. Da otvorim šta još ima. A baš su mi slatki. I evo nas, idemo ovo malo do grada. Pogledajte, ovdje svetlo nas. Odbra. A lep lift. Ove, idemo malo do grada, da malo prvo proštamo. Mama hoće da me nagovori da... Šta je? Šta je ovo ispred grada? Molim? Idemo da se snima neka scena. Molim? Evo mi izašli na ručak. Kad ono uleteli u scenu. Pa vi mene nemate gde, nećete vidjeti sve. I na Netflixu, i na YouTubeu, i na... Ja ljudi gledam snimanje filma, meni ovo sad dogodovština. Čekajte, evo, vratili smo se. Dosta smo gledali snimanje filma. Idemo kolima ipak. Meni je to fascinantno, ja to nikad nisam, mislim, lupetam, videla sam naravno uživo, ali ja uvijek volim... Da, ali ja uvijek volim to iscenirane stvari. Ne znam, ja to nikad neću znati dok sam živa da objasnim ljudima što ja volim da vidim. Volim da vidim set koji niko neko... Ne, to nikad neću objasniti. I idemo sad to da pogledamo, da vidimo. Nije mi baš bilo spektakularno, tebi? Pa ne znam, niko je stavljala na motoru, nešto se kao... Deza... Pa ti, jesi ti javila za vlog? Da, jesam, dobar dan. Kako ste? Nešto se on kao ugasio mu se. Znaš što to treba bude humoristička serija, ne? Ko zna? Kao nešto ljulja ne može... A snima se svuda po Beču, rekli su mi sinoć David. I da, oni rekli su mi kao snima se po Beču neki da... Ima bre, to na Instagramu piše. To nije neki baš škljev. I ništa, idemo sada, gde idemo? U centar, naravno. Naravno. Gde bi svi turisti u prvi bici. Gde bi svi turisti. Ali lepo je vreme, pa idemo malo i da šetamo. I sve radnje rade do 6. A sada je već... Pola 4. Super. Da se javimo. Odakle? Pa evo, pokažem. Ovdje smo i prošli put jednom snimali vlog, baš na ovom mjestu. Evo nas. Gde svi turisti, tu smo i mi. Gde svi turisti, tu i mi. Ja uopšte Beč ne doživljavam kao neku turističku destinaciju, ako mislim da je to greška, jer mislim da u Beču ima svašta da se obiđe i uvek hoću da obiđem i muzeji i sve, ali znaš ono kad se negdje osjećaš previše kao kod kuće. Pa kao drugi put ću. Drugi put ima vremena. Ima, kad bude ružno vreme. Da. Elizabeta stigla. Čutite, bit će i u ovom snimku. Ide slobodno, sa druge strane mu stavi ruku, tako. Usi. Nalutio se s tobodilama. Nije se nalutio, nije. Njega to svibi. U stavu si da pobegneš, va? Da. A gde je Elizabeta? A, Elizabeta, došla se slika za pare. Pa krize u Engleskoj je došla ovdje da se slika za euro. Ne zaradi, za Instagram. Evo, prvi put, ja je zapravo prvi put i vidim. Aj probaj ti pa mi reci kako je. Tu ti je u Srbiji pita s jabukama mi se zvala. Pa i kod njih se zove, ajde. Štrudla. Eto, ako tvoje babe pita s jabukama. Sad je plan da smo mi prošetali i da vam nismo snimali nikakve turističke momente. A sad je moment. Uopće nemam osjećaj da sam ja u nekom turističkom gradu. Pa i nije. Tako da idem po Novom Sadu i snijem kao vidite katedralu. To su srpski pričaju. Da, ovdje vas pitalo treba... Jedino što se u eurima plaća, to je jedina razlika. Ovo je bukvalno srpski grad. Ja mislim, ja kao ko nije bio... Balkanski. Neko mi, nevjerovatno neko nije bio u Beču. Actually you.
Ex, pa nije, a ovde su exiju svi, da. Idemo sada do kuće, da se presvučeme nijako neodobno. Gospodje, ne možeš tikalo više da šeta, Crocs je Crocs, jel tako? Nisam Crocs ponela, ali Converse, starke već su... Starke su već u štiklama. To već spada. To već spada u... Da se mora izuti brzo. Da se mora izuti. I ove pantalone takođe, znači trenerka i majica. Majica ona sa čirilicom, ona Ducina, što piše, car Lazar. To, i da se skine prstenje, obavezno. Znači, sve, nakit, obavezno. Videli ste sa Shane-a. I ništa, to je to. Idemo na šnicle. Hteli ste da me vode, kako se zove restoran? Šiki. U Šiki, ali Šiki nema mesta za Šiki. To je Suši. Suši, a im idemo sad na šnicl. Isto ništa, isto slovo. Š, š. Šiki šnicla. Jeste. Ali mi Šiki tako ne zvuči skupo. Šiki mi zvuči kao neka pljeskavica kod Šikija. Onda nas ti vodi po plati. Ja, izgled vara. To ste vi predložili. Ko predloži, taj vodi. Da, eto, ništa, idemo kad sad. Kad ne budeš puno gladna. Mm. Idemo na večeru trotinetima i ja ne znam da vozim trotinet. Stvarno nije šala. Ja onaj Batajićev sam možda vozila jako malo po Podbori i bukvalno jako se bojim, tako da... Tako da preživećeš. Da. Meni je ovo jako bilo lepo, da se vozimo trotinetom. Evo, stigli smo u restoran koji miriše kao na ekskurzijama u Velikoj Plani. Ona je kuhinja. Ona je kuhinja. Kako zove restoran? Ne znam. Evo, ljudi, da vidite jelovnik gde sam ja došla. Ali kažu da ovde je jako dobra šnicla, ali čisto da bacimo pogled. Znaš ko nam je ovo otkrio mesto? Ko? Pa naravno. Majke mi, oni su rekli tu u blizini vas. Kaj? Tako da ja ću njima da verujem, Zoranu i Goranu, a i mami, da ovde valja nešto, ta šnicla, ima pileća, juneća i svinska, ja ne znam, ja sam više za piletinu, ali piletina je dok si mlad, moraš da odrasteš na viši nivo drugog mesa. Stigla mi je moj garlic soup. Ček. Ko? Ko? Tvoje? Ček, ja snijem. Evo, kako ti meni kvariš? Da vidim. Ovo je supa s palačinkama. Super. Evo, nama stigla. Ja sam očekivala da ovo bude ona onako što je ceo tanjir. Ovdje imaš dve, pa vidi. Bravo, ajde, prijetno. Ne bi nikome nikada preporučila ovaj restoran. Bravo, znači sad i ja, i Goran, i Zoran, i on grešimo kada kažemo da je dobro. Da. Ne. Da. Koga grešimo? Znači da nemate dovoljno istančan ukus. Znači da mogu da vam podvale onu šnicletaru puno onih žila, odvratno je bilo, moram tako da kažem, znam da nije lepo za hranu, ali hranu koja je lepa stvarno uvek pohvalim, a hranu koja je ružna, istino kažem, ali verujem da nećete ovdje ni zalutati, tako da, to je to, i sada ništa, sad ću ja da jedem sve što imam u pričaru, neću, a me nervira, kod mame uvek ima sve, a kod mene nema ništa, i onda ja kao, ma ja se hranim zdravo, naravno, kad me mrazi da idem do radnje. Stigli smo kući i čekamo da počne Uroš. Nakon neprospavane noći, stresa, tuge, ajde u smećarnik. U smećarnik. Ajde. Vidite smećarnik. Joj, kako smrdi na smećarnik. Joj, smrdi kao, ja ne, pa smrdi kao što izgleda. Idemo u Albertinu i u kuću Leptira nećemo stići, to mi je poslala jedna devojka na Instagramu da idemo, da je jako lepo, ali radi do 4, a mi nismo krenuli baš na vreme. Tako da idemo sad u Albertinu, posle toga idemo u Prater, lepo je vreme, taman je vreme. Ja sam imala dilemu šta da obučem i onda smo opet imali razgovor kako ja volim samo udobno i to se i desilo, a mama ne voli. Ja je bilo udobno uvek? Uvek. Osim kad sam u štiklama i tako, ali ovako u ramenu. Ovo je tebi udobno, šorc. Da. Za mene je ovo onako za rođendan neki, idem na krštenje, tako bi se obukla. Eto, to je to, idemo i... Da, eto, nedelja u Beču, šta ćemo mi to raditi? Kad ništa ne radi. Da, kad ništa ne radi, šta ćemo raditi? Mama i ja nosimo ove maske. Dok se ne dokaže suprotno. Dok mu neko ne kaže skinite. Tražimo liniju koju? U jedan.
E, ja se ovdje nikad ne bi snašla da, ja bi stalno išla i pitala, excuse me, I'm sorry. I izlazimo na koju stanicu? Pa, mislim da smo na Karlsplatz. Na Karlsplatz. Nismo vam rekli da su u Beču obavezne druge. One FP2. Šta? FP2, one... A mi ćemo da se napravimo. Pokazat ćemo, brodo ćemo i mi u jednom momentu morati njih da stavimo. Ali evo, idemo. Tiriri! Stigili! Stigli smo u... Na stepenicu. Da li ćemo ući, vidjet ćemo. Pa, moći da nećemo. Što? Ne znam, da ćemo možda tražiti nešto što nemamo. Sve imamo. Sve imaš kad dovoljno želiš. I evo, penjamo se gore. Meni je jako toplo. Ja kao udobnost na prvom mjestu skuvala se. Nisam baš mislila da je ovoliko toplo, ali ja sam se obukla i za posle. Slojevito. Slojevito ispod grudnjak. Ali ja sam se obukla i za posle za prater, tako da tamo vjerojatno neće biti tako toplo. Neće, ali slojevito ću obučiš ovako. Ne mogu ga tu da nosim. Joj, ne mogu ni to, to mi je, znaš ovako mene to napinje. Ti nisi normalno. Meni, ja moram da budem bez jedne stvari u rukama, može telefon i to je maksim. Bati, neće da dobijem, baš mi je lijepo ovdje, baš volim uze, baš volim da uživam tako da samo gledam, da ne radim ništa. Sad nastavljamo dalje. Šetali, jako ima puno da se vidi, svašta da se vidi, dve izložbe meni su bile interesante, da, može, ovaj. Pa ne, neće biti po planu, kako si ti njima rekla? Ja sam rekla da idemo u muze pa u prater, ali to se neće desiti. Ali gospodjica ogladnjala. I sad? Mora da jede, pošto onda ne može da se vozi sa punim stomakom, ali da odmori. Moramo da odmorimo na 20 minuta, pola sata, idemo sada opet. U metro. Da. Jeli smo. I sada idemo, i presmukli smo se. I sada idemo u prater. Ja povraćamo. Ja nikad, jesi pritisno? Mm-hmm. Nikad u životu nisam bila u prater. A da, ne mali. Nisam, kunem. Jesi bila mala, je mišla si? Jesi. Nisam stvarno. Jesi majke, ja te vodila. Nema šanse, ja s toga ne sjećam. Bože. Nisam. O, što je? O, život. Ja se toga ne sjećam. Evo, sjećam se. Sad idemo. Idemo opet metrom. Idemo sada, evo, stižemo. Stvarno nikad nisam bila. Ne, rekao sam, znači, stanica koja je do pratera neka... Prater, na prater. Znači, imate prater u reči. Ja ne verujem više. Znači, ja kao, sad sam bila u prateru i nikad... Ali dobro, nisam nikad bila ovako kasno. Onda nema gužve. Pa meni je logičnije da sad ima gužve. Sad ćemo vidjeti. Nije, sutra ljudi rade. Pa šta ne rade danas? A ovo su ovdje oni legnu u 9, ko pada. Šta, u Beču? Onda. Evo nas, stigli! Mrak! Ja šokirana što se u prateru dešava. Ljudi, mi upravo idemo na ovo. I ja ne znam. Joj, Ljuljaška uopšte nije naivna, ali je jako dobra. Sad idemo na ovaj. Sljedeća stanica. Sljedeća stanica je ovaj gdje idete ležeći ovako. I onda tako. I tako. I tako će da vidimo. Idemo. Eh, mama je procenila da može ovog, ali ja mislim da ne može ovog jer će ti se zakačiti sa ovim plastičnim. A ja bi pokušala, evo ljudi ovdje igraju da vidimo da će uspjeti. Neće. Čekaj da se smi. Poenta je da ga umiriš, da. Ne. Ja sam ti rekla, on sedi jako. Mi nemamo sreće, u kvadratkama nekad sam bila šampion. A na snajper. Sad smo došli do ove najskuplje i najopasnije. Znači, sednete ovde
i onda vas to lansira i ja se jako bojim toga, zato što ja nekako, sad ću vama reći da nisam pravo, ali ja neko nemam poverenja u ove dobro evropske parkove, jer eto dobro imala sam, ali ovo mi nije park, ovo je meni ko Luna Park, zato ja se bojim. Jer meni je ovo kona balerina i ja se toga jako bojim. A mrzila mi se kosa. Pa kad sam ti ja namestila ono. Evo, ja mislim da će sad neko ići i jako bi voljela da vidim. Jo, idu ljudi. Jo, idu, jao, kada će da pogine. I naravno ništa od lansiranja. Ajmo, idemo. Ajmo, za autić za sudaranje. Što bi meni mama rekla, pa šta ćeš raditi s 40 godina? Pa ja ću tako s mojim detetom dođem ovde, pošto ja kad god nešto kažem da hoću da kupim ili nemoj, pa šta sad, pa ti imaš sve, šta ćeš 40? Neko ostane nešto da i ja nisam uradila. Onda će se lansirati na Marsu 40. Neka, ja ću sad malim koracima ovo što nisam u mladosti. Šalim se, ne znam, ja moram da skupim hrabrosti još za ovo. Jeste, ja sam jedna ne smijem. Nemoj da počuješ. Strašno. Znači, gledajte vi ovaj prater, ovo, ja ne verujem, znači ja ne verujem. Nešto čega se isto jako plašim. Čekaj da uđem. Su kuće straha i... Jako se plašim. Ja se toga toliko plašim da ja ne mogu da verujem gde ja sad idem, ja ne mogu. Evo. Mislit ćete da lažem kad kažem da ja u ovoj kući straha nisam videla ništa. Sad ću vam ostaviti video da vidite, a sliku da vidite. Nema. Mama kaže, potvori mama, ne moraš. Ja ne mogu da objasnim koliko se ja bojim. A ja kao, mama, ja se bojim, ali idemo. Ja, kako sam sela, nije prošao sekund. Ja sam samo, ma nisam videla ništa, ja sam samo onaj ulazi, čao. I mama kaže, gotovo, gotovo, mi napolju prelazimo u drugi deo. Ja neko, lažeš me, nije gotovo. Tako da, jo, Bože me ti sačuvaj, ovo je takav stres za mene. Bilo jako lepo o tebi. Prelepo. Ali doći ćemo opet. Kad si bila manja, bilo je bolje. Onda sam bila sam hrabrija. Da. Stvarno jesi. Ti kako si posla starija, ti kako si... Nelo, pa... Jesi? Nije, nego brinem za svoj život. Aha, sam pametnija. Ej, sad idemo na metro, idemo kući. Tako, idemo sutra opet. Gde idemo sutra? Uveče. Hoćemo doći uveče? Ne, to ne ćemo. A šta onda kao? Aha, a sutra drugi program. Sutra je drugačiji program. Sutra idemo u Pandor. Nemam pojma, šta god, idemo sad nešto da jedemo. Sutra hladno kiša pa... Nije mi onda za prater. Sačuvat ćemo prater. Udarite grom kad si gore. Jo, udari me svakako grom. Meni srce toliko lupa da ja ne mogu dođe više sebi. Ja da čekam da legnem u kućicu, moju slobodicu. Ti si zapravo došla ovde da jedeš krofnice. Koje nisam ni jela, eto. Eto, kako se nadala, ni krofnice nisam jela. Ništa, znači pretrkljeni strah da dobiješ bar krofnice. Ništa, nema ni krofnice, nema. Nema. Danas, novi dan, mama. Novi dan, nova tura, nova avantura. Danas bečka tura. Prava Pandorf shopping tura. Idemo... Ovo je turistička, parturska. Ovo je pravi turistički vlog. Ljudi, nećete verovati. Nećete verovati kakve sam naočare našla u Gucciju. Sada ću vam pokazati samo da ih kupimo. Ja ne mogu da verujem. Malo me sramota da se radujem, ali ja ne mogu da verujem. Do you have the registration? A? Nećemo vam još pokazati koje sam kupila tamo. Ne,
neću sad ni slučajno da vam pokažem, to je sad segment iznenađenja. Ali ove, šta gleda, ove oblike fantastičan. A ti rogovi između. To bi, znaš ko bi ovo nosio? Dijana, ona Janković. Didi. Pa ovo je tvoj bazan ove. Da vidim. E, krenike. Kako tebi to dobro stoje, ne mogu da ti to ne nosiš. Užo. Tako ti dobro, evo sad ćemo da snimamo za story da vidim. E, a sada. Zato. Ajde. Napolitanke za babu. Uzmemo joj. Moramo i sad drugoj babi jer sad će gledati obe video. Joj, da. Još malo možda. Ma neko na kile je smije. E, ali voli neko Mozart kugle? E, se, znaš ko voli Luka. Mozart? Luka voli Mozart. Dobio je. Evo, e, Luka, ti si dobio poklon, pokazat ću vam kasnije. Može dobiti ove male. Može. Misliš te ili? Pa nek uzmemo te. A i ove ti jesu. Luka, ti si dobio poklon, veruj mi da ovo će samo biti uz... A vidi, uzmemo ove za 2,79. Kao lepše su složene. Lepše su, stvarno izgledaju onako poklonskije. A sada stižemo u moju omiljenu radnju. Jaoj. Znate vi koliko ja sad jedva čekam da uđem? Sad imamo dilemu da li da uzmem ove. Ili brown. Da izlazak. Da mogu da izem... Grad. Ove sa ukrasima. Mogu da baš izgledaju dobro. Ove sa ukrasima mogu previše da izgledaju, za zimu. Više su prolećne. Više, jest. I evo ih moje brown crocs, zato što mi trebaju zimske papuče. Naravno da smo seli u Nurci. Kao i uvek, ja sam odbijala da... Rekla sam neću danas ovo jesti, ali dan četvrti, riba omega 3. Ja sad malo da se zasladimo posle napornog šopinga. Šta ga otres? Ja ovo šećer. Pa nego šta je čuros? Šećer umačemo u šećer. Kako je tako mackaš? Pa umoči. Bravo, je li dobar? Kao uštipa. Je li vredi? Vredi. Završili smo unboxing posle ili sutra, jer sad ja sam se jako loše došla, kad sam nešto belo, sad ću joj neći kjetke puljaču. Rekli ste matko da li si snimljala. Briga me. Kakvi su mene vidjeli, oni sad sam deluks našminka na lepotici. Ništa, idem da se vidim malo s društvom i onda dolazim kut. Ej, evo nas, došli smo da snimamo mini haul. Ajde ti otvori ovu kesu. A ja ću crocs kesu. Evo, to su nađene pantalone, naravno vreće, ja sam te kakve mi druge bile. Čekaj. S veličina da se zna. Pa dobro, to je sve jedno, ali lepe su baš. I tople su, i mekane. I ja volim ta. Da, to je. Ne odstupam ja od svojih. Jedino za neko slikanje. To je mamin džemper, narandžasti. Naš. E, dobro, ja sam bila stavila na Instagramu glasanje da glasaju ljudi, koje crocs da uzmem, da li da uzmem? Da, ljubičaste ili brown i ljubičaste su se pobedile, ali... Žabe ste glasali. Ne biti se ovdje da su brown izgledaju kod crne, ali usnimit ću vam sad na svetlu. Jako će lijepo ići sa ukrasima, usnimit ću vam i ukrase, tako da ove, ali šta njih razlikuje što su one postavljene. Ja naslonila ovu papuču na mene, ne vas. Postavljene, zimske, i ovdje imamo i ukrase koje ću isto pokazati sam. Ne, to su dvije devetke. A tvoje godine rođenja. Da, onda imamo ovu Tweety, vatru. Lisica? Ne, korgi. Ko je to? Korgi. Ne. Jelka. Imamo... Hello. Da, onda da imamo odakle sam kupila ove ukrase. I tako, eto. U outletu je kupite 5, dobijete 7 i to vam je to. I ovdje imamo za trening Helenke. I majicu, ja sam ovo parila. Meni ove boje dve fenomenalne. Kao karamel. Ja ne znam. Meni, pogledajte vi ovaj spoj boja. Meni je ovo vrhunski. Ja dva čekam ovo. Kako je to na tebi sad? Ja, ovo je, a ovo na meni je super. Ovo je krem duks i sive trenerka. I posljednje,
najbitnije, najlepše su ove naočare. A, kupila si i ovu. E da, to ću im pokazati. Tararararara. To su ove Gucci Crystal Square. Vidi. Jako su mi lijepe. Najlepše naočare koje imam. Hvala mama. Hvala mama. Tako da, htjela sam da kupim i crne obične, ali danas nemamo vremena da odemo u auto, tako da mama, a kad ode, će pitati da li ima pa će mi uzeti i crne obične. E, i imamo još par nekih sitnica. Ovo su naravno pokloni ko je zaslužio. A ovo je ovo što koristim za obrve. Evo ga, Dior Show Pump & Brown, moje u broju 00, evo piše od 002. Ovaj miris sam vidjela na TikToku i onda je moja drugarica Milana došla kod mene s ovim mirisom. Jako mi se dopao. U radnji nije bio tester ovog 62. E, sad ćemo da ga testiram. Ajde. Evo, dok mama otvara, da vam pokažem što sam još kupila. Isto, te marke sam kupila, znači Brazilian Kiss. Lip butter. Ovo jako lijepo miriše, mama. Samo ga sad neću saditi jer sam našinkana, ali jako lijepo miriše. Baš sam zadovoljna. Baš mi je dobro. Odjavljujemo vlog sa ovim pronalaskom. A to je Hershey's sirup sa, to jest bez šećera. I tu sam nešto svašta kupila, ništa bitno, ništa specijalno. I eto, mama. Mama pakuje. Rasprema. Pa da, pakujem sandviče za put. I to je to. Hvala što ste gledali. Vidimo se uskoro. Vidimo se. Bye.